Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo napraviti najbržu i najukusniju večeru. Ja ću je možda nazvati i savršena večera za 10. Ovo je, verujte mi, ukusnije od pice, a toliko brzo se sprema. Za početak uzela sam jedan mali crni luk, iseckala na sitno, posula sa vrlo malo ulja i odnela da se prodinste. Ovdje imam oko 150 grama pečenice i sad ovo je proizvoljno. Ja sam je imala i žela sam da je potrošim i vi možete iskoristiti bilo šta što imate u vašem frižideru. Iseckajte ovako na sitne kockice i ostavite sa strane. A sada spremamo smesu za, pa hajmo reći, pitu. Potrebno je ukupno 3 cijela jaja da razbijete i ja ću dodati jednu malu kašičicu soli, pa ću to sad prvo lijepo da izmutim ovako sa mutilicom i ovu smesu zaista obožavam i stvarno mi je proverena kada pravim ovakve vrste pita. Sada će nam trebati 300 ml jogurta, to je ovako 2 male šolje jogurta. Ja obično tako volim i da kupim, pa nikad ne znam šta ću spremati i volim da imam to kod kuće. Sada ćemo da dobro izmutimo zajedno sve sastojke. Za to vrijeme luk se prodinstao. Unutra ćemo da dodamo ovu pečenicu ili već nešto drugo po vašem izboru i začinit ćemo. Koristim malo začina za piletinu, malo origana i malo bibera. Vi možete neke vaše po vašem ukusu i sve ćemo lijepo da promešamo. Taman je luk onako poprimio ulje, tako da nije apsolutno masno, a doprineće jako finom ukusu kada se sada svi ovi sastojci povežu. Možemo da nastavimo da spremamo našu savršenu pitu. Unutra je potrebno da dodate još otprilike 180 grama brašna, ali dodajte postepeno, znači iz 2 dela. Dodala sam i pola kesice praška za pecivo i iskoristila sam znači tačno 180 grama brašna. Sve sam zajedno dobro sjedinila ovako sa mutilicom kako ne bi bilo slučajno grudvica i kada dobijete ovako mekanu i pomalo gušću smesu, ja ću vam sada u ostatku videa prikazati kakva je, onda je ona spremna. Eto vidite, otprilike to je ta gustina. Sada uzimamo tepsiju koja je dimenzije 20 x 30 cm. Možete je obložiti papirom za pečenje ili možete ovako jednostavno posipati vrlo malo ulja, pa zatim višak ulja samo jednostavno obrisati sa ubrusom kako ne bi pita bila masna kao ni tepsija. Sada sipajte više od pola pripremljene smese u tepsiju, a zatim ćemo i da filujemo ovu pitu sa ovim nadevom. Ja kažem, možete i nešto drugo koristiti po vašem izboru. Ovo je stvarno jedna jako brza ideja, ispašće jako fino. Sad to lijepo rasporedite da bude jednako sa svih strana. Naravno možete praviti i duplu količinu, zavisno za koliko osoba spremate. I odgore ovaj mali deo koji je preostao samo prelite preko, pa sad sve ovako dobro premažite, odnosno pokrijte sad svu tu salamu ili šta ste već koristili. Za kraj po svom izboru ja ću uzeti nekoliko kašika paradajz soka i imam ovdje malo gušći paradajz sok koji je poprilično začinjen i jako fin, tako da možete njega iskoristiti. Možete koristiti kečap, ajvar ili nešto drugo. Odgore ću da izrendam vrlo malo sira i nosim u rernu koja je zagrejana na 180 stepeni na pečenje. Vreme pečenja ove pite kod mene u rerni bilo je tačno 35 minuta, s obzirom da ja volim kada ona ispadne ovako mekana i sočna. Vi ukoliko volite da ona bude malo rešije pečena, onda je dopecite još možda nekih 5 minuta, to sad sve zavisi od ukusa. Prilično je, kao što sam rekla, sočna, mekana i zaista ima taj fin fil unutra, tako da moja jedna velika preporuka da napravite kada ne znate šta, a treba vam neki brzinski recept, onda je ovaj zaista odličan. Nadam se da ćete ga isprobati, javite mi utiske, hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.